I pozdrav svima ljudi, danas igramo FIFU, da. I spremio sam ovdje 5 pekova plus otvorit ću jedan pro pek. Pa hajdemo odmah na te pekove, evo to su te pek. I ovo je pored meni, naravno držat će njegov dobro poznati levi palac. Idemo sad. Dobro, ovdje ne možeš ništa dobro da biš. Da, ovo samo igrač. Ne, Nije igrač. Dobro, imamo ovaj pek, valjda će nešto dobro. Begaj. To mi treba, ta maska. Odlično. Idemo na divizije, pošto ovdje možemo da vidimo nekog igrača. U stvari, poslije divizije, live event. Da, to je taj što smo dobili. Pek, token, mobile master, live event. Dobro. Sad idemo samo da otvorimo pro pek. Mislim da je ovaj pek bolji od pro peka. Zato ćemo prvo pro pek. Ne mljatkaj. On bukvalno mljatka, a ne jede. Ostro mi zub, jezikom radim zub. Dobro, pustite, zanemarite ga. Idemo. Pro pek. Levi palac. 5 itema. Da je. Hajde, ajde ti. I ovdje. Dobro, 74, odlično. Znači ja sam opet imam. Pa onako, sorry. Ladno mi opet pade telefon. Sada idemo da otvorimo taj pek. Justin Z. Chest. Idi se ubi. Ajde, levi palac, svi. Idemo. Justin Z. I? Okej. Odlične karte. Stvarno... I dobro. Evo, dobila sam još nešto. Bronzani trofej, da se dobije šta tu još hoćeš, bre. Ne smariš, bre. Evo. Da vidimo koliko mi još treba. Imam 19.000 fanova. Šta mi više? Da vidim koliko mi fanova treba za tier 1. 50.000, malo mnogo hoćeš. A šta je ovo? Nije bitno. Koliko ovdje treba? Da je FIFA šampion. Otkud ja znam koliko treba. Idiote. Ajde igramo protiv ovog lika koji je level 40. Oj. Dobijemo 2000 fanova. Može, mačko. Idemo sada. Ne smari. Majmun mi drži ruku. Da vidimo kakav on tim ima. To je moj. To je moj, evo. Da vidimo njegov. Ima neku takvu kartu. Nije mi prikaz... Dobro, ajde, nije bitno. A to... Idemo. Online? Ja, nije online. Valjda, ne znam. Idemo samo da odigramo ovo polovreme. Zašto ti balo? Čuti jer snimam. Snimaš. I da završimo sa utakmicom. I da, kao što znate, u stvari ne znam da li znate iz prošlog videa, naravno Hidra nam je ponudila sponzorisanje. Mi smo naravno primili. I 10. marta, oni trenutno imaju neke probleme. Verovatno 10. marta stižu pare. Dogovorili smo se 150.000, sad ne znam koliko će da nam daju. Želim tu negdje oko 100.000, 150.000. Poslije će da idemo na market, da vidite kakve igrače imamo na marketu za tih 150.000. Idemo sad, ovo je bilo samo zezanje, idemo sad neki pravi napad. Ubac i easy goal. Evo. Inače da, ako želite taj face reveal, molimo vas, bacite taj sub. Fajn nam još 3 suba. Fucking 3 suba. Vi ne želite da nam vidite face, a? Hajdemo mi... Whoop. Ja. Da, to mi nož. Nož. Really, nigga.
nos mi štrči. Ja što mrzim ovo kašljenje. Fail! Ej bre. Hip hop hop hop. Pop. Real nigga. Real nigga. Real nigga. Real nigga. Real nigga. Jel ovo? Hajde da vidimo da li možemo da damo gol iz kornera. Od sada uvek kada šutiramo korner, probat ćemo da damo gol iz kornera. Pošto probao sam, lako je, ali nisam uspeo. Gledajte sad ovo. Ide pravo. Znači, to treba nekada se namesti najbolje iz levog ugla. To sam jednom i uspeo čak. Nažalost sam se snidio. To je ništa ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe. Da, subscribe. I ništa, mi do sljedećeg videa. Mi se vidimo sljedećeg videa. Šta mi je bre? I...